sad vam kažem, posle DTD kanala i sat i po bez jednog pipanja, evo došao sam ovdje na kanal gdje sam navikao već, što je tu je, ali ovaj put je Steva sa mnom, Stevica Babić, neki ga znaju, neki ne, takmiči se već dugo godina, bacim na crvića, tako, bacim ovdje Stevi. Ja ću probati da pecem na ovaj štapić jedan. To sam dobio u Rumuniji od drugara. Štapići dužine, ja ne znam da li piše uopšte. Piše 1,80 m, ali ako je on 1,80 m, onda sam ja 2,40 m, znači to je nekih realno 1,50 m dužine. Stavit ću malo duže nego ona da bi mogao da zabacim samo jednu. Stavit ću možda 1,70 m, 30 cm duže. Ima gumica u njemu. Znači gumica. Kroz cijel štap ide gumica, pa ću ovaj, imati amortizaciju ako dođe neki šaran. Biće zanimljivo, ja se nadam da će tako da bude, pa da bude baš zanimljivo pecanje. Ali ajde da vidimo. Tu je i kafa. Ne, ovo me oduševilo. Ja sam ponio sistem, ali nemam nijednu udicu. Zovem Stevo da ponese bar udicu. Ja u bedaku, što ne ode sa Milošem na kanalu? Jebi. Ono, gledam, sinoć, 26 vetar tamo, 130 km, 26 vetar. Nije problem vetar uopšte, znaš. Kao ovde, mislim, čak i ne smete. Ono, ima talas, ali ne smete, znaš. Nego, jednostavno, ne trza ste ovo. Ne more, neću. Sve ovo lepo, sad zamisli kad bi mogao da ga bacimo ako ovdje. Što ne mogu. Peglamo šarane. Op, jedna ga tamo. Znaš? Ozbiljno? Da. Jedna ga tamo se javio. Kakva Sava, brej. Ajde. Ne vjerujem da je ovo bio ovaj babuška, znaš? E, i dok ne odnese plok, ne mu kontriraš uopšte. Samo kad ga skroz odnese. Slobodno, na 5-6 minuta po 3 crvića, nakon 2-3 crvića. Ne znam zbog čega, tvoj crv, pošto si malo dublje na dnu, a on je često, ono što sam ja snimao, on je na 10 cm pliva iznad dna, 10-15 iznad dna. Ti kad baciš crvića, on onda vidi sa strane i dođe, znaš. Sada je proveri drill samo dalje. Zato što je tanji najmon pa zbog toga. Ja volim ovdje malo više popustim, bolje onda ga vuče nego da ga pokjeti. Šta je, ponelo ga? Ovo je lepo, duva preko, pa mi nosi sad tamo sistem.
Bilo bi dobro da ostane ova trava ovako ovdje. Tamo jebe, pravi zastoj i ne može skroz da prođe trava. Šta bi? A, za travu. Siđi od kačka. Ajde, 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 ajde. Jao, bre. Šta je bilo, Stevo? Čekaj, zabacim. Zatrzala. Op, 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 i stade plovak i samo i stala svako. Prešao preko nailona. Sad bi najjače bilo, toliko smo prešli sve i dođeš ovdje i uhvatiš 2-3 šarana. Opa! Stevo, za pol šarana. Ja ti kažem, mora jedan da se javi. I, aj vamo samo ga vati. Samo polako. E, tamo u obali. Non stop, non stop, brate. E, lep. Juuu, trnulo mi noge skroz, čekaj samo da mi se vrate noge. No, tamo, no što radi? Čim prođe kamion? Možda će sad predveće da počne, znaš. Daj Bože. To. Lep štap, a?
Bruk. Stapić je Bruk. Dobro je Bordom. Dobro, ne žurimo nigde, opušten. Juj, noge mi su kočile, brate. Šta ti je, bre, ozbiljne ribe, bre, još jaki. Nisi ovdje upecao ni jednog? Ne, nisam upecao. Pa dobro, prvatno zato. Viš. Uživanje, a? E, a mi idemo na Savu, vamo, tamo. Kažem ti ja, brat. E, ovaj je lep još, deluje baš lep. Baš lep. Ja ovdje bi mi bilo najbolje za ovaj štapić. Mogu sići skroz do dola. Čekaj vama, snimam krpu, čački. Uf, kakav je lep, baš lep. Kako se lepo zakače. Drži. Hvati ga, lepo, daj samo da ga obrišem. Staj ga dola, slobodno. Da ga obrišem malo. Kako lepi je. E, pogledaj, vi koliko su debeli? Pogledaj. Da, jest, baš i debeli. To što ti ja pričam, brate. Ne znam čime se hrani kad su toliko debeli. E, da te uslikam. Sad ovako. To je to. Čekaj, ovako jedno. Ovako jedno da se ne vidi toliko ovaj dio kanala. Samo da odradimo portret. Pa prvi mi je ove godine. Prvi, to lep. Evo ljudi, ovaj, po njega smo došli, nadamo se još nekom. Sad je negdje oko 3, koliko je 3:30, imamo još vjerojatno sat vremena pecanja. Možda je sad tek postao aktivan, nadamo se da je tako, pa ćemo da vidimo. Hajde ovaj daj nazad, hajde vrati ga polako. Možeš dole, dole, vrati ga ovako, vrati ga. E, tamo ja da stanem na ovu stranu. Ti ga tuda vrati. Ajde lepi. Bravo, evo majstre, ćemo još jednog. Da ćemo još, ajde. Dva, tri. Ajde, bar još jednog. Ajde, da potekam. Što se tiče pecanja, za danas je verovatno gotovo. Crkla i baterija na GoPro pa da snimim s ovim za kraj. Ja sam upecao jednu babušku, Steva majstor je upecao šarana i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 babuški. Tako da, za danas, kako nam je krenulo i meni i njemu izjutra, on na Savi katastrofa, ja na DTD-u katastrofa, ovo je još super. Tako da, pozdrav ljudi, drugi put, bit će bolje.